Domaća javnost danima bruji o žestokom ratu porodice Kulić i Nenada Macanovića Bebice, Miljaninog bivšeg dečka, a saga se po svemu sudeći nastavlja. Nakon Miljaninog i Nenadovog raskida, porodica Kulić je optužila Bebicu da im duguje skoro 60.000 evra, a onda je Bebica odlučio da iznese sav njihov prljav veš i to u emisiji Narod pita na Pinku. To je razbesnelo Mariju i Sinišu, Miljanine roditelje, za koje Bebica tvrdi da su mu pretili. Pretili su mi da će doći neki opasni momci i da će me pretući. Kao neki Sinišini drugovi. Meni su to budalaštine. Baš čekam da dođu. Siniša još uvek živi u 80-im. Misli da se uši zavrću po ulici. Ispričao je Bebica i dodao. Marija nije imala lepo mišljenje o meni, pričala je fanovima svašta o meni. Oni mi tek sada prenose. To je paklena trojka sa ugaone garniture, Siniša, Marija i Miljana. Ja sam ih tako nazvao. Ujutro naprave zasedanje pa se dogovore šta će da rade u toku dana. Marija sve što radi, radi iz interesa. Ta žena je spremna na sve, nastavio je Macanović.